otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Neko reč da uzme. Možemo li pristupimo glasanju? Ko je za da se usvoji predlog novog upravnog odbora našeg fudbalskog kluba? Uzdržani? Protiv? Konstatujem da je jednoglasno usvojen predlog za članove upravnog odbora, upravni odbor u sastavu Bratislav Ćirić kao predsednik, Aleksandar Popović član, Milan Ilić član, Miloš Nikolić član, Dragoslav Josić član, Saša Jovanović član. Ja čestitam svim članovima nove uprave i želim im uspešan rad. Što se tiče